Poštovani gledaoci, evo nas u bifeu Volan, čiji su vlasnici Divna i Rade Pantić. Prava porodična atmosfera. Razlog naše posete je da vam ispričamo jednu drugu priču o njima. Medveđa. Pitomo selo na levoj obali Morave. Pitomo i rodno, bogato svim i svačim. Rađa ova moravska zemlja sve, i voće, i povrće, i lozne i sadne kalemove. Rodilo se u Medveđi puno slikara, glumaca, sportista, svirača i orača, ali u svemu prednjače vredni neimari, ratari. Opeklo sunce ovoga leta, zemlja vapi. Kiše nijotkuda, a njive i oranice žedne. Zasejane bašte, njive i vinogradi venu. Ljudi se snalaze, spašavaju svoju muku, svoj trud. Prođo smo, prošeta smo i pogleda smo bašte i vinograde. Svuda se vidi trag suše, ali ima i iznenađenja. Ima dobrih i rodnih, kao da su bile monsunske kiše. Vinogradi i bašte Radoslava i Divne Pantić. Čikarade, ove godine dobro rodio vinograd, iako je suša. Otkuda to? Rodio vinograd zato što sam upotrebljavao staro prskanje od nekada, od kako su vinogradi postojali. Pošto nije imalo praškova i ovih hemikalija da se upotrebi, ja sam išao sa kamenom, krečom, sumporom i ceđom. I uspeo sam ove godine da najveći rod, kako imam vinograd, postoji i najmanje truda sam dao zbog suše. I rodilo, imam groz od po kilo do dva i čak imam i tri kilo. Obilazeći vaše domaćinstvo, primeti smo u dvorištu puno mašina, puno alata. Sve ste spremili? Sve sam spremio, čekao sam ovu godinu da dođe, 20 godina unapred sam pripremao mašini, čekao sušnu godinu da bi dokazao seljacim i radnom narodu da može da rađa i kad je sušna godina, ali to putem navodnjavanja. I tako sam uspeo ove godine da sam imao i dosta kukuruza, i tikava, i pasulja, i bašte, sve, za ništa nisam skuđevao i mnogo mi je rodilo, što nikada nije ovako. Ali sve zbog navodnjavanja. Uveo sam radno vreme kao u prvoj petoletki gde sam zaradio penziju. Ujutru ustajamo u pet, u pola šest pijemo kafu ovde, u sedam ranimo stoku i do deset, pola jedanest najdalje bavimo se poljoprivredom. U povratku dođemo, okupamo se i onda se prebučemo i nastavimo sa kafanom noću do 11-12 sati, tako, ali svakog dana. Uzeli smo radno vreme zapadnjačkog sistema. Da, mi smo najviše radili ja i sin dok je on putovao, dok je radio bio u službi. Sad je u penziji, onda više sad on pomaže. Sin je završio školu i ne može sad da mi pomaže. Imamo grožđe, imamo kambura, onda imamo župljanku, imamo prokupac, imamo razne grožđe i razna vina od toga imamo. Vi nećete skromnosti da nam kažete, ali ja ću našim slušalcima i gledalcima reći da ste vi osvajali i nagrade u proizvodnji grožđa. Jesam je više prvu i drugu, dok je kod nas bilo tog takmičenja. Sad to više nema i ukinuli se i više se i ne takmičimo. U svakom slučaju, vi ste i dalje rekorder. Vidimo da vi imate i vaš podrum, da vi sami flaširate vaše proizvode i da ste ih ranije izvozili čak. Da su vaši proizvodi bili i u Navipu, i u Bipu, i u poljoprivrednom kombinatu, svuda, ali tako? Da, jeste, ranije jesmo, a sad, pošto je ovakva situacija, sad smo malo zatvoreni u krugu. Obiđe smo i vaše bašte, dobro izgledaju. Bašte su dobre i dobro su rodile, tako da sam ove godine imao paradajz od kila i 200 grama. Kupus takođe isto, imamo 3-4 kila i više, možda bude i do 5, a onda tikve imamo oko negde 20-30 kila. Kukuruz imam, pošto sam navodnjavao to, imam sve po dva klipa. Pasulja imam, brao sam i još ima da berem mnogo, ima ga dosta.
Tako da i tamo imam orah jedan koji je rodio po pet, nigdje dva nema, samo pet, ko groz. I jabuke isto su tako rodile, kruške, breske, sve je rodilo kod mene. Šta vas navede da otvorite kafanu, odnosno bife, i da date naziv baš Volan? Pa eto, ja sam ceo vek proveo za volanom i onda sam to otvorio za moje društvo, za moju dušu i za moje prijatelje, kad dođem s puta da se opustim. Pošto sam ceo vek proveo po kafanama, po celoj Jugoslaviji, onda sam rešio da napravim sebi kafanu u svom dvorištu. Radim s tom kafanom, svoje piće dajem svojim gostima i eto, tako je došlo do bifeja Volana. Što sam vek proveo za Volana. Ko su vam obično ovde gosti u ovom vašem lokalu? Gosti su mi tu obično većinom poslovni prijatelji iz prve petoletke i ovi moji prijatelji Radio 48 i ostali prijatelji ovde iz grada. I... To je bila priča o Čika Radetu i Tetka Divni, a za kraj ćemo ih zamoliti da nam kažu šta bi želeli da majstor Bojče osvira za njih. Svilen konac.